Zdravo svima, dobrodošli u kurs za izradu sajta u WordPressu. Moje ime je Nemanja i danas ćemo napraviti jedan mali uvodni video o tome šta ćemo sve proći u kursu. Za početak, kao što naslov kaže, proći ćemo celokupnu izradu sajta u WordPressu. Proći ćemo affiliate programe i sve načine koje možete da nađete dobre affiliate programe. Proći ćemo keyword research, to jest istraživat ćemo kako da nađete najbolje ključne reči preko AdWordsa i nekih drugih platforma koje mogu isto tako da posluže, a besplatne su. Proći ćemo, što se tiče affiliate programa, proći ćemo malo više Amazon, ShareSale i ClickBank. Također ćemo proći firmu koja se zove SFI ili Strong Future International, koja posluje uspešno već 19 godina sigurno. To je malo drugačiji vid zarade, to jest zarada putem takozvane piramide, gde ja skupljam za početak ljude, pa ti ljudi skupljaju ljude i tako idemo u krug. To jest, isti je fazon što se tiče reklamiranja, isto imaju affiliate program preko njihovog takozvanog triple click radnje. Onda ćemo proći SEO optimizaciju, proći ćemo on page i off page. Što se tiče optimizacije, SEO optimizacija uopšte nije teška i generalno što se tiče samog WordPressa nije ništa posebno teško, ne trebate da znate nikakvo kodiranje, ne treba vam ni HTML, ni CSS, ni Java, ni PHP. Uglavnom treba da se vežba i da se bude uglavnom fokusiran na trenutni video koji gledate. U sledećem prvom videu za kurs proći ćemo hosting, to jest koji je najbolji hosting za korišćenje i koji je najjeftiniji u početku, pošto pretpostavljam da su vam svima budžeti onako malo manji, tako da ćemo gledati da prođemo najjeftinije što se tiče hostinga, zato što sigurno u početku neće trebati neki vrhunski hosting, pošto će vam sajtovi biti uglavnom manji, a i ako će da budu veći, nije to neka tolika razlika da bi vama smetalo, ali za početak gledat ćemo što jeftiniji hosting da nađemo. I to bi bilo to za ovaj prvi uvodni video. Hvala vam puno, nadam se da ćemo se vidjeti sljedeći put.